uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu H. Ovo je slovo H. H, H, H. H, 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 H. H, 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 H. H, H. H je prvo slovo u reči hleb. H, hleb. H, harmonika. H, hidrant. Ovo je H, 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 H. Ovo je H. Slovo H, ovo je H. H, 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 H. Ovo je H. Slovo H. H je 26. slovo azbuke. Kada izgovaramo glas H, raširimo usta, jezik spustimo na dole, tek toliko ostavimo prostora da možemo da pustimo vazduh i kažemo H. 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 Ovo je H. H, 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 H. Ovo je H. Slovo H. Ovo je H. H, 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 H. Ovo je H. Slovo H. Ovo je štampano veliko slovo H. Ovako izgleda štampano malo slovo H. Ovo je pisano veliko slovo H. A ovako izgleda pisano malo slovo H. Ovo je H. H, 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 H. Ovo je H. Slovo H. Ovo je H. H, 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 H. Ovo je H. Slovo H. Možeš li da prepoznaš slovo H u ovim rečima? Puh, jahorina, vihor, pehar. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Ja ću da kažem planinu, grad i životinju koje počinju na slovo H, a ti kaži državu, reku i biljku. Planina, Himalaji, planinski lanac sa najvišim vrhom na svetu. Grad, Hvar u Hrvatskoj. Životinja, hijena, koja se smešno smeje. A sada ti napiši državu, reku i biljku na slovo H dole u komentarima. Jedva čekam da pročitam tvoje zanimljive komentare. Ako vam se dopada ovaj video, kliknite na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sljedeće nedelje. Ćao bubice. Ćao.